Ja sam Milja Vujović, narodni guslar i predsednik Kuda guslara Vuk Mandušić iz Vrbasa. Pevanjem uz gusle bavim se 20-ak godina, uzeo sam ih na krilo i počeo da se bavim njima iz porodične tradicije, iz ljubavi prema ovom instrumentu. Gusle su instrument koji je dugo ukorenjen u srpskom narodu. One su veoma bitan instrument za naš narod, pošto je on sačuvao našu istoriju. U narodu našem je ostalo zapisano i rečeno: svačija se istorija piše, srpska peva i ničija više. Drago mi je što smo doživjeli da se Srbija u poslednje vreme gradi, izgrađuje, i ono što mi je mnogo draže jeste što Srbija i srpski narod vraćaju dostojanstvo i osmeh na svoje lice. Ulaganje u kulturu je ulaganje u budućnost Srbije.